Rekonstrukcijom vodozahvata Vrelo problem sa zamućenjem vode u Beloj Palanci i kvarovima postaće prošlost. Konačno je došlo vreme da stavimo tačku na taj problem zajedno sa lokalnom samoupravom i rukovodstvom ove opštine. Rešavamo taj problem kako bi svi stanovnici Bele Palanke imali stabilno vodosnabdevanje i pijaću vodu. Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj sufinansira ovaj projekat u iznosu od 8 miliona i evo upravo sam sa predsednikom opštine potpisao taj ugovor. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković ističe višestruki značaj projekta za ovu opštinu. S jedne strane obezbedit ćemo mnogo bolje, kvalitetnije i brže vodosnabdevanje naših građana, s druge strane obezbedit ćemo to isto za one više delove grada naše opštine, a s treće strane bit će tu mnogo manje troškova za održavanje i za potrošnje električne energije. Tako da nam ovo sredstva mnogo znače. Unapređivanje kvaliteta života građana u celoj Srbiji prioritet je ministarstva i vlade, kaže Đerlek. Iz ministarstva pozivi Beloj Palanci za konkurisanje za sredstva i dalje i nastavak saradnje. Meni je jug, istok Srbije, svakako uz zapad su mi prioritetni regioni kojima želim da pomognem, to je prioritet ove vlade kako bi dostigli taj ravnomerni regionalni razvoj. Znamo u kakvoj poziciji se nalazi Bela Palanka, tako da ćemo biti više nego spremni da sufinansiramo i ostale projekte koji su važni za meštane Bele Palanke. Miljković kaže Bela Palanka je spremna da konkuriše za sredstva i naredne godine. Tokom posete ovoj opštini Đerlek je sa Miljkovićem obišao i most u Belanovcu koji je oštećen tokom poplava. Smo u toku ovih, da kažemo, poplava, nismo imali varen situaciju, ali smo 2021. imali dosta velikih oštećenja, nekoliko mostova koji su u ingerenciji lokalne samouprave. Most Belanovac je zatvoren za saobraćaj odlukom nadležnih organa 10. maja. Obići ćemo zajedno s ministrom da vidimo kakva je situacija. Obavestili smo i druga nadležna ministarstva, tako da se iskreno nadam da ćemo u narednom periodu naći rešenje za rekonstrukciju tih mostova. Bela Palanka ima više od 8.000 stanovnika.